radikali najučestaliji za skupštinskom govornicom i pošto oni toliko veliki stručnjaci da svi oni raspravljaju o svim zakonima, ekonomskim, pravnim, političkim. Dobro, gospodine Šešelj, kad će da ih emancipujete malo i obrazujete da ne koriste samo 4 padeža, da počnu da koriste druge padeže? Pošto većina njih samo koristi 4 padeža, nekad i mešaju, pa kad će da nauče ta 4 padeža ostale? To jednostavno nije tačno, da koriste samo 4 padeža i da većina koristi. Ima onih koji se ne mogu pohvaliti velikom pismenošću, ali oni nisu poput vas bili studenti. Znate, ima i studenata koji se ne mogu pohvaliti velikom pismenošću. I vi to znate bolje od mene. Nisu oni studenti, ima i zanatlija, ima i radnika. Kako mogu raspravljati o zakonima o ekonomiji? Mogu da raspravljaju, jer u Skupštini ne mogu da budu samo stručnjaci. U Skupštini su predstavnici naroda. Kako mogu da raspravljaju ekonomski? Znači, da oni zašto da ne mogu da raspravljaju? Kako oni ljudi koji ne znaju 4 padeža, ne znaju samo 4 padeža, prvo, ne traži se kvalifikacija, traži se da čovek koji ulazi u Skupštinu ima poverenje naroda, a ne određenu kvalifikaciju, jer u tom slučaju, kad biste vi bili u pravu, u Skupštini bi mogli da budu samo ljudi s fakultetom. Ne daj mi Bože takve vlasti gde su u parlamentu samo fakultetski obrazovani ljudi. Država bi brzo propala.